Fenomenalnu energiju, dobar provod, dobar zvuk, vizualno fantastičan doživljaj i eto, to su razlozi da dođu na koncert. Na koncertu će biti mnogo iznenađenja, publika će to vidjeti kada dođe, o iznenađenjima ne bi trebalo pričati unapred jer onda neće biti iznenađenja. Biće dosta gostiju, koncert će trajati duže nego što smo planirali i tako da se ljudi spreme da dođu da uživaju. Moj bend koji je stvarno već 15 godina, svakako uz pomoć i pratećih vokala naravno i mojih dragih prijatelja koji će biti kao gosti. Vidjet ćete, znači, o muzici ne treba mnogo pričati. Vidite binu, mislim da nikad nije veća ovde postavljena na stadionu i pravo je zadovoljstvo biti na toj bini, naravno i sa publikom koja će doći. Pa ne bi bili gosti iznenađenja da ako kažemo sada ko su gosti. To su moji prijatelji, bilo bi ih naravno i više, onda bi koncert trajao još duže, ali to je zaista nemoguće, nego mnogi od njih su i zauzeti, tako da mislim da će ljudi biti zadovoljni, jer ja pre svega hoću da uživam na koncertu.